Сутра гостуваме против екипите Златиор и Шчетине, која е селектирана на почетку сезони да биде најбоља у лиги, тренутно е друга на табели, али дали мислим да су најбоља екипа стварно предводена скуп добрих поединаца, предводеним добрим тренером, да кажем и управа са почетка знала шта хоће, значи они су овде дошли и направили брейк у Пироту, победили нас 3 поена разлики, где је била една густа утекмица, цела утекмица смо ми водили, да кажем, само задњих 5-6 минута лошо одиграли, тако да имамо да знамо како са њима да играмо. Они су се умеђу времену и појачали са још 2 играча на позиции 5 и на позиции 3, тако да су још доминантни. Међутим, ми знамо већ, хиљаду пута сам поновио, да добро играмо на гостовању и да добро играмо против добрих екипа, да кажем, и сигурно ћемо ићи на победу против њих. Moramo da zaustavimo, da kažem, velike poznanike ove pirotske publike, Sanana Mukanovića i Vladislava Stanisavljevića, da kažem, i njihovu unutrašnju igru Marića i Jaca Mandića, gde su dominanti ispod koša, tako da smo mi već skutirali dobro tu ekipu i sigurno imamo već recept protiv njih kako ćemo igrati. Po znakom pitanja i dalje Ristić koji ima povredu kolena, vidit ćemo večeras posle treninga da li ćemo da rizikujemo, da igramo sa njim ili ne. Verujem da rano polazite, imate li vremena za odmor, s obzirom da put nije tako kratak? Tako, krećemo rano, agilna uprava naša i fenomenalno obezbedila popodnevni odmor, tako da je sve u najboljem redu, bit ćemo spremni za nešto sigurno.